I poslijem ljudi, moje ime je Kalu i danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što možete primetiti, sad smo na nekom novom mestu. Da, šta je ovo ljudi? To ne naša mob, spawner, zombies, spawner, da. Nepta, ja ću da sam sve ovdje napravio, verovali ne. Tu sam ogradio da ne bi bila svjetlost, pošto ovdje ima baklja. Da bi oni imali tu malo mraka, da bi se mogli još spawnati. U kojim slučaju tu sam stavio da se ovdje spawnaju onako bez veze da ih ima. Ali idemo, pokazat ću vam sad proces taj. Znači popet ćemo se ovdje. Tamo vidite ima voda, malo dalje je tamo. Onda tamo ima dva bloka ispod. Jedan blok ispod i tu je voda i ona teče kao ovdje. I onda ga tu ubacujem, on pada dole. Kad se spawna, onda siđemo vam dole. Tu ih ubijemo, oni malo damage, jedno crce i po izgube, ja mislim. I to slijemo ove rotfliš. I to su neke semena ostave bez veze, ove čestove tu ćemo sve puniti sa sve. Znači vidite, imam 20 levela, bar sam ih dosta ubio. A mi ćemo sada da napravimo neke diamond stvari da enchantamo. A onda da smo odavde, da vam pokažem sve. Znači, penjamo se ovdje, to su merdevine. Onda imamo ovam put. A imamo i tamo put, ovaj put, skoro do tamo. A ovdje za čančićem, koji slučaj imam tu sad jedan boot. Idemo ući i idemo. Znači, što ćemo raditi u današnjoj epizodi? Pravit ćemo još jednu kuću. Da ljudi, pošto ova kuća nije toliko nešto, tu će nam biti onako za ponekad. A vidjet ćete da ćemo praviti ovu kuću. Ekstra mjesto. Znači dolazimo do ovdje, tu imam još jedan brodić pošto sam ga ostavio, mali frame drop. I planirao sam, neću to raditi u epizodu pošto možda to malo dosadno vama. Znači, sada smo uveli nova pravila. I ko u opisu napiše, mc preživljavanje, hashtag mc preživljavanje, on će biti u toj kući koju ćemo danas praviti, a to je kuća za vaša imena, ljudi. Iako nije bilo u prošloj epizodi ništa, ja ću napraviti tu kuću, upravit ćemo zajedno i vidjet ćete gdje će biti ta kuća. Kao što možete primjeti, imam tu šlaga repa dosta, imam i gore, znači sve sam baš ekstra uradio, sad ću vam pokazati sve. Ne znam što malo pogucka, ali dobro, izvinite, sad ću malo reloadat čankove, to. Joj, znam zašto da ga. Sad sam vidio zašto me bagalo, pa da, ljudi, čankove sam povećao, vam ih smanjim skroz, ne trebaju, i da vidim da li se nešto dirao, ne vjerujem. Zašto držim ovo na nuli? Zato što tako vam vaš monitor pokaže koliko frame-ova on može uopšte da pokaže, da. I ovdje sad možemo pobrati tu, znači ovdje su šargarepe i ovaj red šargarepe, ovdje su krampiri i tamo su krampiri. Ču, nevjerojatno brzo raste, ne znam zašto ovako brzo raste, ali baš onako brzo raste, što je onako dobro. To ćemo sve sad pobrati i idemo da posadimo štuce krompiri ponovo. Baš ćemo ovdje, mislim ne treba meni toliko, meni treba za svinje, čisto, šarika repa, krompir za jelo, pa da noć idemo spavati. I da ljudi, odspavao sam sada, idem dole, znači nabavio sam dosta dajmonda. Znači išao sam u rudnik, baš sam oko našao dajmonda, sad ću vam pokazati gdje su, imamo do 50 dajmonda. Znači, našao sam otprilike još 30-ak, možda manje, ne znam ljudi, uglavnom imala smo tu dajmonda malo, ja sam našao još. I sad ćemo tu da kraftamo neke dajmo stvari, kao što su na primjer, uzet ću sve dajmonde, pa kako mi bude trebalo, imam tu štapići, ali uzet ćemo još štapića, dobro, ne trebam sigurno ovako, to je dovoljno. E, ajmo gori da kraftam, imam i ovdje crafting, ali dobro, da tu sam stavio da mi se peče iron što sam našao, nisam toliko htio irona kupiti, tu je lepis, ovaj naš pik, ko nije gledao prošle epizode pogleda, napravio smo ovaj pik.
Znači, kao što sam rekao, napišite svi u komentarima hashtag mco preživljavanje, onda ćete biti u ovoj kući što danas pravimo, pošto ovo je česlo je skoro puko i to sve, ali dobro. Znači, idemo napraviti jedan sebi sort prvo, koji ćemo također čitati, znači sve što danas napravimo je čenta, ćemo... Pravit ćemo sekiru, znači sve. Ne znam da li stavimo onaj mending. Napišite mi, pickaxe imamo, to nećemo da pravimo, ovo nećemo praviti na potrebe. Pa da napravimo mi taj armor. Nećemo sve, napravit ćemo chest plate i napravit ćemo leggings. To. To što su oni najšćeni i bezičice, ali ovako nekako mi lepo zla. Tako da, eto. Idemo sad enchantat ovo. Nisam uzela lapis, pravo luka. Idemo uzeti to i enchantat ćemo. Da vidimo što možemo uzeti. Unbreaking, keca i sharpness ćemo uzeti. Da vidimo na sveki što možemo dobiti. Efekti, unbreaking, efektiv. Ovo ćemo staviti. Dobro. Sad ćemo... dole ćemo ostaviti armore. Sad ne znam točno, zaboravio sam kako su pravljene armor standovi. Ali dobro, znači ovdje u čestu su enchanting knjige, a armori će da budu sa ove strane. I ulupam u ovom redu sordovi, topi i to. A ovamo sve knjige. Ajmo ovdje staviti ovako. Ovu lopatu ću baciti na drugu, da ne bi to. Znači imamo tu neki sort. Ne znam, da neću sad ništa kraftat, no to dobro. Ajmo mi sad da vam pokažem gdje sam ja htio da pravim tu kuću. Tu sam htio napraviti tu, ali mnogo mi je nekako mali prostor. Tako da ćemo tu kuću praviti tu negdje. Ne znam točno što je, ali ću malo još tu da vidim. Eto mi tu kuću pravio ovdje negdje, tu na primjer. Ali no, moramo ovo iskopati, imamo tu neku lopatu. Napravit ćemo drugu, nepno. Idemo sve ovako ovdje da iskopamo ovako. Ne znam da li će ovo lopata, pa vidimo se kad je iskopan tu platformu. Da ljudi kraftit ćemo jednu diamond lopatu ili nam treba. Pa, vraćamo se poslu. Sada imat ćete timelapse, ajde, mali timelapse dok sve ovo iskopam, mislim, nije samo ovo, ne brinite. Završio sam, vam to pokupiti. Zadolazimo još jedno, nećemo otičemo tu kuću praviti. No, idemo kući po materijale, da. I da, ljudi, samo što ti da kažem. Da, možda ćemo čak malo se dalje odaljiti od ove pazice, znači tamo negdje. I da počnemo da radimo moderni style, jer to je onako lepo, ali to tek kad odemo u Nether i to sve, pošto nemamo kvarca, taj moderni style. Ali ovako ćemo raditi medieval style, tako da, dobro. Ljudi, nabavio sam dosta drveta, tako da naćemo za ovu epizodu. A ovo moram novo pomeriti odatle, nekada tu. To će nam trebati, to neka, da li ćemo ostaviti, ovako, znači da vidimo sada tu još šta možemo uzeti, 37 stepenice, a mi tih stepenica nemamo, tako da ćemo uzeti dosta ovoga vuda, uzet ćemo i ovo, pošto nikad se ne zna nekada ovako, ovo ne kostane, imamo to, dole imamo crafting table. Znači, ja ću sad napisati čisto neka imena koja bi ono, mogla da bude tu. Idemo sve pretvoriti u stepenice, koliko 16, ajmo uzeti ovako, pola steka. Idemo to brzo sve kraftat. To je onako sad dobro. Ovo ćemo tu da pomerimo. Dobro. I da mi to da vidimo kako ćemo raditi. No ljudi, možemo početi. Ako ćemo to malo odmaći, po dva bloka sa strane, idemo i... Da, odmah fail. Dobar nam je skrivica. 1, 2, 3.
Ćemo, mora se ovdje još iskopati ovo. Na redi, treba nam. I ovdje ćemo sa zemljom popuniti. Ovdje, evo nas. I znači idemo tu sada i ovdje je 2, 3. Tako. Sad idemo ovdje otprilike. 1, 2, 3. Znači učite brojeve sa mnom, kao što ste učili sa čajeli, tumbala. Usta sam malo previše otišao, da. E dobro, to ćemo tako srušiti. I sad nam trebaju taske. Naravno, ulaz će biti s ove strane. I neće to biti, ne znam koliko se kuća, možete nekad pošiti. Ovo možda će imati glas prata, imat će ovako zid ovo sve, znači tu će biti, ako tu bude, ako ovdje ovako zid. Na tim zidovima također će biti, bit će prozora, ali ne znam. Znači idemo ovo sad ovako odraditi, da bi vidjeli nekako tu konstrukciju, da imamo da li će to lepo spustiti. E dobro, kad sam tu i znači iće oko 3 bloka, i tu će imati, i tu će. Možda čak ovako sve da spunim i tu sam napravim dodatnu kuda tu se ulazi. Vidjet ćemo nešto, znači idemo podignuti sve ovako. Evo nas ljudi nazad. Pa, joj, treba na kući sad otići. Na nas ljudi u kući, zašto sam došao, treba mi ovoga, treba mi ovih ograda. No, kući će biti ekstra, znači, mislim da je to dovoljno. Čak ne treba ni toliko, ali u svaki slučaj napravit ćemo ono še s jednu, super. Znači ljudi, nekako sam došao u tu pozu youtubera, ne znam, ne, nije baš velika poza youtubera, ali ljudi, nekako sam opušteniji u klipovima i stvarno, ne znam zašto je to, ali nekako sam to shvatio šta je YouTube i da mene vi gledate tako. E da, sada će nam također trebati i slebovi, pa da noć, da, ali da, ne znam. Igramo nas na lako, odnosno nema toliko mobova, ima ih, ali ne toliko. Pa da vam pokažem kako sam to zamislio. Znači stavimo tu, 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 pa onda, da, da, ne tu. Ja nisam pono pik. Dobro se brzo, kako vidim. Tako da, ne veze što ćemo ga izgubiti, jel dobro. Tu sam failo i nisam puno pik, da. Dobro, da li može sada, tu će sve nabiti vrata, pošto, da, pošto tu da bude hodnik. Ali bit će onako baš soba za vaše imena, znači, da, tako. I sada stavljamo slebove na ove ovako ogradice. Nešto lepo onako. Hvala da idem da spavam. Ajde samo da uradim ovo, pa ićemo da spavati. Značno, idemo to brzo uraditi. Neće biti klipova tek možda u subotu, jer idem u selo, tako da možda sutra nešto stigne izbaciti. Pošto valjda ću danas ići ovo izbaciti, pošto 10:31, došao sam iz grada sad skoro, tako da ono, idem sad spavati. To sam ovo u gradu, s drugom. Sreli smo neke drugare, malo smo na Igišpil bil, tak da, zabavno. Odrali smo neke matora što stalno vataju. Bukvalno sam ga bacio i on je uhvatio, što onako ekstra. No, nećemo ništa ne pričati. Poslije ćemo otići malo do XP farme da vidimo što se radi. Evo nas ljudi, deo do ja. Da, možete primjeriti da sam uradio ovako ovdje i također sam ono našao ove trenjače, kako se zove, što ono tamo, ne vidi se za čankove, pošto ne mogu povećati čankove, ne želim hvalati kvartovih 20 pjesa. Iako kom bio upaljen cijelo dan, nisam htio da ga gasim, jel se eksportam na video koji ste gledali malo pre. Znači na kanalu će biti manjka prijavljanja sada trenutno, možda još nešto vidjet ću, no dobro. Da, pa nas nisam sjetio za pik, ali da. A, da.
Znači, tu ćemo sad ovako probušiti. Da, sad ćemo raditi na spoljašnjem izgledu, a to je onako prosto. I to nam sad neće trebati, trebat će nam to. Idemo staviti... kako bi ovo izgledalo. Da napravimo nešto na tu foru. Da ne više... tu. Nisam niti mnogo krafto. Tako, pod 9. Da sam realan. Tako. Znači, ako bili dobro u gradu, trebala se dva druga s nama, ali oni nisu mogli. Ovo nekako lepo izgleda. To ćemo sad raditi. Tu nećemo ništa. Odnosno, jedan je bio nešto malo tužan. Pošto treba da ide negdje s folklorom. A znači, on nije sa mnom u grupi, već je tipu plastičar. Dobro, šta vam pričam. Nepitni ljudi. Oni treba da ide s folklorom u šarenicu, na tržihnu šarenicu. I onda malo tužan što nisu išli, znači što neće ići. Tako da žao nam je. Ono, znate, mi smo isto jedva čekali, ali je tužan, tako da možda neki vlog u gradu da snima. Pišite mi da želite vlog u gradu, a vratno ću snimiti vlog u selu, pošto idem u selo. I tako da budu, da imate što gleda. E, dobro, sad možemo nešto na ovu foru raditi, lupam, staviti tu tako, ovdje ovako i tako. I tu će prozor. Prozor. Tako ćemo raditi sa ovih drugih strana. Znači, ne tako. Da ne to odradite. Znači, ljudi, završio sam to. Sa sveg strana sad ću vam pokazati. Vidite, tu sam tako odradio. Dva, znači ovako dva. Onda tu. Krov će biti moj podež. Jer sam planirao neki krov onako baš ekstra od kamena će biti. Da. I to ulaz da mući. Da napravimo te delove gdje će biti vaše imena. Znači, praviću neku veliku sobu nekada. Znači, ovako će biti. Ovako. I bit će nam svuda tu da... što pričam? Nebitno je šta ja pričam, da. Tu će svejedno biti tako onako da radi spoljašnji izgled. E, i tu će biti na ovom zidu sve i tu da sve, znači tako ćemo to odraditi, pošto nismo kralje, da. Ništa ljudi, imam kod sebe kao stava, nemam, da ljudima kućić. Da ljudi trebamo ispjeći, jer želim gledati, a ne, stvarno neću, možda će ružno izgledati, to. Nećemo sličan krov ko da sam u sušpoj. Uso sam uz polet napiti. I radit ćemo sličan krov kao na štali, ali ne baš takav. Vidjet ćete vrlo prost krov, onako svidjet će vam svjerojatno. Znači, ko napiše meco preživljavanje, ne morate šerat, ne morate ništa. Ono, možda niste htjela šerat, pa zato nije bilo, a želimo vratiti. Sa strane neko popet, to. Pa, hajde da počnemo taj krov da vam pokažem. Znači, da odavde. No, svi ću dole. I onda ćemo tu početi taj krov raditi. Op. Tako. Tako, i sad... tako, treba se popeti. Imam tu zemlju. Ajde, jedi. Znači, ljudi, onako, sad sam opušteni na YouTube-u. Ne znam zašto, iz kog razloga. Ali, nekako... sve više i više zezaj, ne to što stijam na YouTube, ne zemlje zbog toga, nego onako, kao može autogram ovo, ono, drugari s folklora, pogotovo jedna Melica Nešković, pozdrav za nju. Ne vjerujem da gleda ovaj klip do ovog dijela, neko ne gleda moje klipove do ovog dijela, možda neko gleda, ali izvijem ti ako se uvrijedio sada, što joj gleda tako već gledaš, tako da, ono, i obavezno svi napišite mc preživljavanje,
Ko želi, neko me zove, sad ću se opet. Ne zove me niko tako. Kupi se novi telefon, jedno nisam naviko da mi tako. Bukvalno kao kada se neko zove i ono na, bukvalno kao ono na vibracija, znate već. Tako nešto i tako mi stigno neko bilo što mi tako izgleda. Ono što sam kupio, neko mi je dao čiča. On je gostvario, ali je ko nov. Znači, očuvao ga je. Ja ne znam da li mogu neki telefon tako ja očuvati, jer ja svaki telefon skoro sam polomio sem ono prošlog LG-a, ako da vi znate. Treći još slebova ovdje, koliko vidim. Znači, ovaj krov je baš onako prst. No, to ne mogu još, tvak. Dobro, idemo mi polako raditi to. Pa idemo u time-lapse. Završio sam kućicu, kao što možete primijetiti. Izvinite ljudi, stvarno izvinite. I sve unutra, i podigao sam ovaj zidu da mogu pisati malo više. Uzeo sam pikex i završio krov. Znači sve, cijela kuća je gotova. Ne znam šta mi je sad. Nešto počelo na glica, grlo, izvinite. Znači kuća je gotova, lepo izlazi, stvar svim lepo. Idemo se malo odmaknuti, imamo ovog ovdje da vidimo kakav nam je sort. Da, ubijemo. Pauka, 2, 3 puta i ubili smo ga, super. Znači, ovako zlata kuca, ono lepo, stavit ću i tu prozor, sad nemam kod sebe trenutno, izvijem da malo se češ troje u pozadini. A sad ćemo staviti neka imena, čisto za početak, tu ću morat nastaviti crafting jedan table, uzit ću ovaj odavde, pošto... Tu, bez stojim, imam tamo jedan uvodenici, ovo, kako zove, nebitno. Taj crafting table ću eto tu da stavim, pošto mislim da će to onako bude lepo. Idemo da napravim te name tagove. Na name tag, kak je name tag? Kapu. Evo ti 6. Počet ćemo odavde. Vamo tu start. Ovo su neki za početak, samo HD. Games, UHD Games, PAN, Serbian Pool, znači to će biti vaše imena, tu nema više, to samo njih dvojica, eto čisto da ima nešto. A sad ćemo otići do naše mob farme da vidimo što se tamo radi. Znači ljudi, snimam već 25 minuta, brat, te je ovaj video nekako baš dobar će biti. Leti se potrudit ću večeras da ga izbacim, noćas ću ga izbaciti, možda čak i ujutru rano. Ne znam, vidit ću, uglavnom ljudi, samo sam teo da vam kažem još jedan put, neću moći snimati sad ovih dana, pošto za Uskrs možda nešto snimim, a... Ovako nešto ne baš, pošto ljudi idem u selo. Moram malo u selo nekod ide čoveče. Tako da vam se ovdje uzeti ovaj brodić i okrenuti se, pošto brže nam je s brodić. Ovaj put sam čisto prodao da bi znao otprilike da mogu i tim ići. Ako mi se neki brodić tamo, to se neće desiti. Pošto idem stalno brodićem, neko mi to mi je najbolja opcija. Radi sporo, kad nabavim led, onda ću da stavim led i onda po ledu se brže ide, tako da, to je bolje. Idemo se tu parkirati, profesionalni parking, i da upastu vodu odmah, naravno. Idemo dodatimo da ih popijemo. Idemo koliko ih ima, da li su se spanuli, sigurno su spanuli. Znači dobro, pošto je pod vodom, onda je mrak pod vodom, i tu imamo jednog i dalje. Sigurno su spanuli, ima ih dosta. What?
Znam sve formacije što ubakat. Evo vidite, odmah su se spawnali. Evo, pada jedan, idemo ga zeknut. Dva, tri. Tri hita, ljudi. Još kad ga enchantamo, ovdje stavljam sve. Znači, rekao sam, mapu vam daje na 20 epizodi. To sad čekajte malo do 20 epizodi. Znači, to je bio, problem, ta baklja. Nisam mogli zbog te baklje spawnati. Ja sam to već držao tu pokriju i vidio, ne spavnaju se. I onda sam stavio sad. Ali ne vjerujem što je tako malo tamno. Ali što da se radi. Čestit ćemo sad gore name tag da bi znali šta. Ovako, sad ćemo čisto idemo vam preskočiti i ovdje staviti x x pre x p farma hop tačkice, ovo tačkice nekako se ono pravi veše uf da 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 srce će to bude onda ne provalim kako se ono pravi ne mogu da napravim strelicu čekaj a da to ne može se pravi nebitno znači samo ćemo staviti XP farma. Tam će staviti put za XP farmu. No ljudi, to bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, obavezno ostavite like, subscribe kao neki znak podrške i da želite još da snimamo Minecraft preživljavanja. Također, pišite i... Zinti, gdje šlam baba u sobu, nebito. Znači, pišite mc preživljavanje, hashtag mc preživljavanje, da bi bili na listi. Koji sam primijetio, ceo klip moj odgleda jedan lik. Nijo dž, tako nešto. Tako se nešto zove, ne znam, veliki pozdrav za njega. Njegov ime ću staviti dole obavezno, pošto on gleda skoro svaki klip. Tako da, poz svima!